ja sam danas prvi put u svojstvu okrivljenog izjavljen da nisam izvršio krivično delo, zaposlen sam kao vodoinstalater, a navedenog dana sam bio u zgradi u ulici Kralja Petra I. Ja nemam nikakve veze sa krađom i ne znam zašto sam pozvan u svojstvu okrivljenog. Reč dajem advokatu optuženog. Uvidom u spise predmeta i priložene dokaze, smatram da nema osnova za dalje vođenje postupka. Nakon uvida u materijalne dokaze, slike sačinjene sa sigurnosnih kamera ispred zgrade, sa saslušanjem okrivljenog i svedoka, sudija u ime naroda donosi presudu da se okrivljeni Ognjen Bojović oslobađa odgovornosti za krivično delo krađa. Glavni pretres završeno je danas. Dobar dan, dragi osmaci, nadam se naši budući učenici, a sutra i uvodi članu našeg društva. Ja sam profesor Nemanja Šugović u ekonomskoj školi na smeru pravnog fakulteta. Danas ste imali priliku da prisustvujete simulaciji jednog dela sudskog postupka za krivično delo krađe. Koliko postanete sutra naši učenici, ovo će biti jedan deo vaših nastavnih aktivnosti. Naime, ne postoji nijedna delatnost u savremenom društvu da nije potreban dobar pravnik. U gotovo svim segmentima našeg društva zastupana je pravnička profesija. Najveći broj profesionalnih političara, advokata, predsednika vlade i predsednika države su pravnici. To samo govori o uticaju i značaju pravničke profesije u našoj državi. Ako ste zainteresovani za pravo i ostvarenje pravde u društvu, onda ste na pravom mjestu. Ako volite rad u kancelariji, a sebe vidite kao sudiju, tužilac, advokat, notar, inspektor, volite da učestvujete u javnim raspravama, u političkom dijalogu u jednom društvu, volite rad sa ljudima, želite da pomažete ljudima u ostvarenju njihovih prava, a istovremeno biste želite da radite dobro plaćeni, ugledan i uticajan posao da ova škola pravi izbor za vas. Kad ćete nastaviti sa školovanjem, upišite fakultet, ova škola će predstaviti dobar osnov i prednost u odnosu na ostale škole za upis na pravni fakultet, ekonomski fakultet, fakultet organizacionih nauka, fakultet bezbednosti, policijsku akademiju. Kada završite našu školu, moći da radite kancelarijske poslove iz oblasti prava, državne uprave, državne administracije, matične službe. Ko je završio, čeka nas ovde, Plavi, Plavi, ajmo Plavi ovde. Ajmo Plavi ovde, su nam vremena kuća. Danas smo se ovde okupili povodom dana otvorenih vrata ekonomsko-trgovinske škole. Vi uskoro završavate, pa šta biste imali da poručite budućim đacima ove škole? Da, kao što ste rekli, danas su dani otvorenih vrata u našoj školi. Naša škola je priredila za sve đake osnovnih škola, tačnije 8. razreda, da mogu da dođu da vide koje aspekte pruža naša škola. Naša škola je obuhvata veoma širok aspekt i o tome će krenuti da priča moja drugarica. Tako je, znači jedan od razloga zašto bi trebalo da upišu našu školu jeste zato što mi, zato što naša škola ima širok aspekt što se tiče sportova, znači učestvujemo na raznim takmičenjima i ne samo u sportu, već i takmičenjima kao što su kvizovi znanja, takmičenja opšte kulture i slično. Takođe, pored samih takmičenja imamo učestvovanje na sajmovima, sajmovi virtualnih preduzeća koje su se vezuju za jedan od predmeta u našoj školi gde svako ima svoje virtualno preduzeće koje ga predstavlja. Mi smo konkretno bili prošle godine u Pirotu, ove godine smo bili na međunarodnom takmičenju u Sloveniji. Pored svih tih takmičenja i svega toga, možemo se dovesti da naša škola učestvuje u raznim humanitarnim aktivnostima i slično. Nadovezat ću se na takmičenje iz bankarstva. Bili smo na Koponiku na republičkom takmičenju gde smo osvojili prvo mesto i sada smo se plasirali i upravo sutra putujemo za Beograd i pozivamo sve osmake da dođu i da vide kakva je to naša škola i da prošire svoje znanje i da vide šta im sve pruža ekonomsko-trgovinska škola, jer je to škola kojom se može, koja nam budućnost predstavlja. Šta vam se najviše dopalo iz vaše škole? Vi ste maturanti, uskoro završavate. Šta je to što će ostati najlepša uspomena? Pa pre svega profesori, ja mislim da smo profesori onako
opet proširili to neko znanje, uputili nas u dalji život, da kažem. Tako da mislim da mi je to, pored svega toga, i drugari, i društvo, sam način učenja ekonomije, put ekonomije i tako. Da, slažem se sa njom, baš ti profesori koji nama pružaju maksimalno svog vremena, posvećuju nam i pažnju i mogu da se odrede svima pojedinačno, drugari, drugarice, sama škola i na kraju ta putovanja i ta takmičenja na kojima smo stekli mnogo lepa iskustva. Hvala vam puno što ste govorili za televiziju KIS. Hvala vama. Oni predstavljali šta se konkretno dešava u tim smerovima. Tako da, evo, postavila sam finansijsko-računovodski tehničar i ekonomski tehničar, pravno-poslovni tehničar, kuvar i trgovac. Možeš li mi reći kako su utisci, kako ti se čini sve ovo? Pa sviđa mi se, veoma je specifično. Svaki smer je zapravo specifičan i interesantan na svoj način i stvarno su dobro sve to priredili da nam predstave taj uticaj ekonomske škole. Sada si na prekretnici, upisuješ srednju školu, da li će to možda biti baš ekonomsko-trgovinska škola? Još uvijek se razmišljam, ali ovo definitivno ima utice na moje razmišljanje. U redu, hvala ti puno. Hvala. Direktore, pre svega čestitam na organizaciji danas. Recite mi koliko je tekla dugo organizacija i kako vam se čini? Pa mi cijele godine radimo na prezentaciji naše škole i smerova koje ekonomsko-trgovinska škola upisuje ove školske godine, a zadnjih 20 dana smo se aktivno spremali za dan otvorenih vrata i danas ćemo ugostiti školu Branko Radičević, koju ste već videli ovde. Očekujemo dolazak škole Sveti Sava u današnjem danu, a u narednim danima odradit ćemo dane otvorenih vrata i za škole van Mitrovice. Tako da očekujemo jedan dobar odziv i upis. Videli ste da imaju šta da vide, šta da nauče i šta da urade u ekonomsko-trgovinskoj školi. Hvala vam puno na razumevanju i na tome što nas uvek pratite i sve naše aktivnosti zabeležite. Hvala vam puno, bila je čast. Hvala. Profesore, dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju KIS. Možete li nam reći koliko ste se dugo spremali za ovaj dan? Dobar dan, dobrodošli u našu školu. Kao što ste i sami rekli, ovo je dan otvorenih vrata koji će u najboljem svetlu da prikaže i predstavi našu školu. Što se tiče, govorimo o ekonomsko-trgovinskoj školi, gde su svi nastavnici dali svoje učešće i organizovali ovaj vid otvorenih vrata kroz razne radionice i držanje časova, gde u jednoj učionici možete da vidite kako sam tok nastave, nastava srpskog jezika, nastava engleskog jezika, u drugim učionicama, to jest kabinetima, zamišljene su radionice, gde bi deca bila bliže upućena onima čime može da se bave sutra. Naime, ovde iza mene možete vidjeti banku, ili ti simulacija banke, kako funkcioniše bankarski sistem, do uplate, isplate, razmene deviza, sve ono što će ih očekivati kasnije. U drugoj radionici imamo simulaciju briefinga ili ti radnog sastanka gde oni dobijaju svoje radne zadatke i predstavljaju preduzeće u najboljem svetlu, gde nas je jedno preduzeće zamolilo da ga predstavimo, to jest reklamiramo preko društvenih mreža, jer složit ćete se, društvene mreže su, mi se nalazimo u nekoj dubiozi tih društvenih mreža gde to trenutno zaokupirani smo time i najviše interesuje te mlade generacije. U trećoj učionici se nalaze pravnici koji su izveli simulaciju suđenja. Simulacija suđenja u vidu gde imamo optuženog, gde imamo advokate, branioce, tužioce i, znači, bukvalno prava slika jednog suđenja. Naravno, ne zaboravimo i naše trgovce i kuvare, gde posle toga učenici mogu da se posluže za slatkim stolom. Sve su to pripremili naši kuvari i sve je to izloženo dole, tako da očekujemo da... Mislimo da smo zainteresovali dobro većinu učenika i da će se svi odazvati upisu ekonomske škole. Vi kao prosvetni radnik, kako vam izgledaju današnji osnovci u odnosu na osnovce prve 4-5 godina?
Pa znate kako, idemo u korak s vremenom. Što se tiče njih, zanimaju neke modernije stvari, nisu više zaokupirani nekim suvoparnim izlaganjima, više se to, više se daje akcenat na nekoj modernizaciji. Kao što ste videli, naši kabineti su izuzetno moderni, što se tiče samih računara, projektora, tako da idemo u korak sa vremenom, modernizacijom i trudimo se da im to ništa ne bude strano. Hvala vam puno. Hvala vama i dobrodošli.